Znate da vas volim. Znate da vas volim sve i čao svima. Ne, neće moja deca da se slikaju i eto, šta da radim. Kaže, mama, ako misliš, onda ti. I eto, ja moram mama da sluša, nemojte da se ljutite. Zato da ti je goca. Evo, sam ja došla na svadbu ili... Šalim se, naravno. Pa znaš šta, moja goca je bolesna, stvarno ima temperaturu i stvarno, borila se, ali jednostavno ne može. Kaže, idi Sojle, ti zamenjuješ i mene i tebe i tako da... Ali tu je Vanessa. Tu je Vanessa, tako je. Znači, bit će ludilo večeras. Evo, znaš šta, potrudit ćemo se da ulepšamo našem prijatelju, našem drugu. Oni su mi familija, što bi se reklo, Đani i Slađa i njihova deca. I naravno da ćemo se potruditi da im ulepšamo veselje. Malo smo im onako tužne, koleginica nam je, eto, znate, celu situaciju. Eto, ne znam ja šta bih sad rekla. Dobro, život se nastavlja dalje. Pa dobro. Zato kako se najbolje leči mamurluk? Kako? Mamurluk, kako se najbolje leči? Jao, da ti iskreno kažem, svi ljudi misle da ja kad pijem sutradan mogu da funkcionišem i to se čini svakome. Ali ja takve probleme imam. Ali evo sad možda je novost, možda i nije, ni bitno, nije ni važno. Za 40 godina kako pevam, nikada u životu kap alkohola nisam popila. Jednostavno odvajam to, ali ovako kad dođem privatno, znači nema šanse, pa jedino stvarno da sam mrtva bolesna, pa i tad bi Boga mi ja i kao, znaš ono, ajde da popijem jednu rakijicu, da me prođe kao grlo. A čemu pribegavaš ujutru? Je li to infuzije, neko ciđeno voće? Kako se lečiš? Pa umiranje, kukanje, stavljanje nekih peškira na glavu, joj majko moja nikada više, kao za sve što kažemo. I eto ti teško žabu naterati. Kako? Pa nisam, vidi, dobro si mi ideju dala, kažu da je to dobro, ali nekako neplanirano ja to se napijem. Ne planiram. A kad krenem... Šta ćeš večeras? Pa, pazi, ja sam zdrava žena, volim da popijem, da pojedem, da se smejem, da se veselim, volim da volim, tako da to sve spada u red službe, što bi se reklo. Znate, rekla ste, došla sam sa decom, videli smo Jovana, je li to njegova nova devojka? Pa devojka mu je, ali evo, kao što i svi znate. Mislim, on jednostavno nešto ne voli, neće, nemam pojma, ne zato što je, ne daj Bože, uobražen ili nešto, već eto, jednostavno deca neće. Tako da, devojčica... Pa kada ćeš ti da ženiš sina? Ona meni, znači istog momenta sutra bih napravila svom sinu svadbu. Opet sutra da dođemo. Pa ja sam sad, kad smo dolazili, ja sam rekla, sine, spremajte se do godine da dođemo, bar do godine. Mislim, ono, ako ne. A ja, što se mene tiče, ja bih volela, evo, sutra da se ponovo ovde vratimo i da moj sin, pošto je stvarno mnogo dobra devojka, mislim, rak je u horoskopu kao ja, pa šta reći? Kad sam pitala Jovana, kad su tek počeli da se zabavljaju, izvinite, ja sve na ovu stranu, ali čuje se. Kad sam ga pitala šta je u horoskopu, on kaže, a on je napravio neku kiselu facu i ovako je, pa kao ti. Rekao, onda je i dobro i nije dobro. Tako da... Zlato, kako je Peja? Seko Aleksić, prošle godine su bile razne scene, poljuci usta... Ne znam da li je Seka došla. Nije, verovatno da će doći. Pa gledaj, ja moju Seku volim ceo život. Ja volim sve svoje kolege, ali pogotovo tako neke vatrene žene koje liče pomalo na mene, iz neke moje mladosti. Tako da, šta ima lepše kada dođete i veselite se? Mislim, što nismo se igrlile i ljubile, mislim ljubile, onako, po vašem kako vi ono spajate, ali sve se zna, mislim. Samo da bude veselo, samo veselo. Otkrene, molim te, koja je tajna tvog ovako lepog izgleda?
Znači ti si ista s godinama, nikakve promene nema. Muka, maco, muka je samo čišćenje i pranje i muka da ti kažem. Znači od lošeg života se izgleda lepše. Gledaj, neko će pomisliti, vidi, iz ovog mog osmeha izlazi toliko i tuge, toliko i... Ja sam najtužnija žena i za mene se krije nešto, zato što sam emotivna žena. I onda ovaj moj osmeh, znaš, on blokira sve ovo i misle ljudi, joj Bože kako si ti pozitivna, a u stvari ja plačem i kukam i eto ti odgovora od muke neke, majke mi, nije to, da ne misle ljudi, vidi sad ovo, smo se obukli, čekam da dođem kući, obučem prema svoju pižamu, vidi, bole me noge, ovo je muka, ali dobro, pa ne može. Jedino vidi, ja znam da bi bila na svim naslovnim stranama, mada ja to i ne tražim, sami to znate, sada sam došla u nekoj pižami i mislim da bi to bilo... Da, ali što da ne? Ma ko je lep, on je lep i u pižami, šalim se, naravno, šalim se. Hvala i vama, ljubim vas puno i sve najbolje. Ćao.